V studiu pozdravljam režiserko Ivano Đilas, ki v Mestnem gledališču Ljubljanskem te dni pripravlja glasbeno predstavo 1001 noč. Ivana, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Zašto 1001 noć? Šeherezada, priča iz Sirije, Persije, Indije iz 9. veka, danas u Ljubljani, u Sloveniji, u Evropi. Šta to još ne znamo ili nismo ili nećemo da naučimo o Bliskom istoku? Šeherezada i priče iz 1001 noći, pošto je to jedan veliki niz priča, su divan primjer kako se nešto nastalo u nekoj drugoj kulturi kroz vreme usvoji u neku drugu kulturu i kako su u stvari te priče koje su došle s istoka vremenom, smo ih tako doživjeli ko svoje da ih danas pričamo deci, iako nisu mišljene kao samo dečije i postaju time deo naše kulture i našeg identiteta. Života. Da. Kako se pozorišta odazivaju na aktualnu krizu u vezi sa izbeglicama? Kada će početi da pripremaju predstave o tome šta nam se sada dešava? To je u stvari zanimljivo pitanje. Ja se uvek pitam koliko je pozorište, da li je pozorište dovoljno brzo da može istog momenta kada se stvari dešavaju da ima i refleksiju na to što se dešava. Nama se recimo desilo sa tim projektom da od momenta kad smo ga počeli da ga pripremamo konkretnije, recimo kad sam neke prve osnutke teksta ja dobila, do momenta kad smo počeli da probamo se kontekst potpuno promenio. Zato što su događaji koji su se dešavali zadnjih meseci doneli bliže, nam približili taj konflikt među kulturama i to pitanje da li možemo da živimo zajedno i po kakvim uslovima, na kakve načine. I potpuno se ugao gledanja na neku temu promenio. I mislim da pozorišna predstava mora na to na neki način da odreaguje, a opet ne može da bude dnevno politička, zato što zamislite predstava kad se napravi, ona se igra još sezonu, 2, 3, koliko je već zanimanje za nju i ne može da govori samo o nečemu što se tog trenutka dešava, nego nekako šire razumevanje tema koje čas donosi mora. Zanimljivo je da čovek, kada dođe u pozorište da gleda, on gleda predstavu u tom trenutku i sa sobom donosi sve kontekste koje vidi na televiziji, koje razgovara u društvu i čita predstavu, gleda predstavu s tim očima. Sama si se u Sloveniju doselila iz Srbije posle bombardovanja 1999. godine. Kako je izgledala tvoja tranzicija i da li si već duboko integrisana u slovenačko društvo ili još uvek na tebe gledaju kao na neko ko je došao sa strane, kao na stranca? Mislim, ja sam došla sa jedva završenim fakultetom, tako da ja kažem da je u stvari ceo moj profesionalni odrasli život skoro se desio u Sloveniji. Došla sam sa idejom da ću biti neke 2 godine, 3 na postdiplomskom studiju, a onda ću da vidim. Jer je u tom trenutku u Srbiji za nekog početnika reditelja nije baš bila situacija u kojoj si mogu da očekuješ da ćeš biti kreativan i raditi. Te se mi tako nekako nastavak školovanja činio kao najpametnije mogući izbor u nemogućim izborima. Nakon mnogo godina i mnogo ulaganja u ovu sredinu, ja prosto odbijam da se osjećam kao stranac. Jer meni se čini da si kod kuće tamo gde ulažeš svoju energiju i menjaš stvari. I to je za mene postala Slovenija. Sticam nekih okolnosti, tako da prosto, kako bih rekla, razne situacije se naravno dešavaju, ali ja nekako probam da razmislim o tome i da ne dozvolim da se previše upuštam u to. Odakle sam, s kojim autobusom sam došla, stvarno, posle toliko godina je to već postalo zabranjeno pitanje. Pišeš kolumnu u nedeljniku Mladina koja je dosta čitana i ima priličan odjek u javnosti. Progovorila si o nekim temama koje su tabu u ovom društvu. O debljini, o ženama posle 40. i materinstvu posle 40. O prekarnim radnicima, o tome kako ljudi jedva preživljavaju otplaćajući kredite. Odakle dar da progovoriš o onome o čemu većina ljudi ovde ćuti? Počela sam, to je bilo slučaj. Nekako sam bila isprovocirana atmosferom koja se dešava oko našeg zdravstvenog sistema i strahom da ćemo izgubiti taj neki
besplatan, u idealnom slučaju, pustimo kako to u praksi izgleda, ali taj besplatan socijalni moment gde svi imamo pravo na jednak zdravstveni sistem. I prvo sam počela da pišem o tome, a onda sam shvatila da je to zapravo odlična tema. Teme o kojima se ne govori, da je to zanimljivo. Da je ljudima zanimljivo i krenula sam da ih tražim. I shvatila sam da ne moraš mnogo da tražiš, već dođeš na razne te... Da, one su tu, samo ih treba primetiti i o njima glasno progovoriti. Možda je to zapravo zanimljivo da se najteže progovori o onome što je najočitije. Mislim, meni je zabavno. Ja kažem da pišem žanr melodrame i da pričam priče, tako da mi je... Zabavno mi je, ne pišem baš redovno, ali kad se dohvatim toga, onda tako nekako probam da ljude malo zabavljam sa svim tim mukama s kojim se... Da, dosta njih se identifikuje sa tim što ti pišeš. To je nekako, kako bih vam rekla, to je kao žanar. Naravno si svestan toga da se krediti dešavaju svima. Režirate dečje predstave i majka ste dvojice sinova. Kako se suočavate sa tim izazovima? Jedan od njih je i dete sa posebnim potrebama, jedan je tamnoput. Kako tu se borite ili suočavate sa nekim stereotipima? Pa ja identitet razumem ovako. Teško mogu sebe da zamislim kao samo svoju profesiju, recimo, što često sa identitetom mešamo, ili kao nekog ko je rođen negde, pa je sad od negde. I onda probam to nekako komplikovano da zamislim. I kažem sebi, ok, ja sam i umetnik, i mama, i žena koja radi u muškom poslu. I onda sam mama još i u nekim specifičnim situacijama i bliske su mi sve te stvari, posebne potrebe, različite rase. Prosto takav je život. Naučite neke stvari. I počela sam da razumem svoj identitet i svoju situaciju kao skup svega toga. I onda je lakše. Jer prosto tako mi se čini da i ta deca naša i taj naš život će nekako tako izgledati, da ćemo morati da prihvatimo da teško možemo jednog čoveka da stavimo u jednu fioku i da ćemo morati da počnemo nekako da razumemo kompleksnije i naš identitet i naše sobivanje međusobno i da prihvatamo ljude na različite načine u različitim situacijama, iste ljude. Hvala vam na razgovoru.